Gospodine? Popite malo vode, gospodine, se čujemo. Se čujemo, gospodine, alo. Ja da čujem, ja vas čujem. E, sad vas čujem. Ovako, ovo je došlo Ajde, nam prosim. kažem da će biti problem uskoro. Zato što ste vi meni zapečatili biznis. Ko je meni zapečatio? Kako Dakle, imam pravo nisi, da vi meni brate? zapečatite biznis. Ako ste rekli da, znači nećete do kraja meseca, vi meni zapečatite biznis. Da, niko ne plaće biznis do kraja meseca. To je sam gradonačelnik rekao da će da biti, znači... Ne interesuje me da li je greška, znači ima da mi platite sve što sam 11 izgubio lepo. A drugo, kako se zove, ima da se vidim na ovoj web sajtu, znači gradskom, zato što to nema stvarno smisla. Svih vi meni da zapečatite biznis. Zovite mi nekoga. Šta je to bubica? E, se čujem, alo? Da, da, čujem. Čast. Dečko je, to će momak, gospodin, da, je platio isto sve, sve uredno i vi mu zapečatite, samo mi to nije jasno. Na ime Haubica Garcia, ima... Ok, nije ja mu nego Haubic. Govna, vrate. Prenesi mu, Miljan se je čuo sa tobom, rešite kad se bude vratio. Ej, samo tako, Dani. Smo se stvarno čuli. Gde mi žena? Imamo vas pas minuk što sam... Jel vidiš? Mora da spasimo, ne bojiš. Ajde, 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 ajde. Ajde, e, reci se Travoru ovaj, da ću da ću da ga likvidiram za to, prijatno. Pozdravi Travara, brate.